Kako je Anđelo Ranković istekao na samom početku od gostovanja u emisiji Narod pita, sa Markom Janjuševićem Janjušem nije očekivao ništa veliko. Progovorio je o odnosu sa Janjuševićem za koji ističe da nije dobar. Nismo u dobrim odnosima, ali kao i tamo nemam nameru da bilo koga pravim prvi napada. Sve zavisi od njega, kakav bude imao stav, imaću i ja. Svako ko mene bude napadao, mene, moju devojku i moju vezu, može da očekuje povratnu reakciju. Ranković tvrdi da nije ispratio sukob Aneli Jasmina. Nisam to ništa ispratio, ali što su oni protiv nje, nije korektno sa Janjuševe strane. Ne interesuje me da se mešam, ali mislim da to nije korektno. Mislim da mu to uopšte ne treba. Ne znam šta želi da postigne time, možda da dobije neku podršku od strane Asmina ili od ljudi koji podržavaju njegovu stranu protiv Aneli, kako bi Janjušu bilo lakše da potvrdi samom sebi da je možda u pravu za neke situacije. Ali je to samo da zadovolji sebe. Jesam, na Anelinoj sam strani što se tiče svih napada, jer je ona ta koja je sa svojim detetom sama, a napadnuta je od strane bivšeg partnera. Ipak mislim da bi trebalo da razmisli da je ona ta koja se trenutno bori sa svim otkako je izašla iz realitija. Oni su je voleli, ona je bila njihov izbor. Anđelo se osvrnuo i na gostovanje Marka Đedovića što se tiče one emisije s Đedovićem. Đedović je kao i tamo bio na strani istine. Nije neko ko će raditi protiv svog ubeđenja šta on smatra da je istina, on je u ovoj situaciji na strani istine. Njihov odnos nisam komentarisao, pustio sam da svi oko nje vide ko je i kakva je matora. Kada su u pitanju ona i Stefani, ide priča da je ona verila Stefani. Ako je to istina, želim joj svu sreću, pogotovo matoroj, jer mislim da je jedini način da se skine meni i Aniti s grbače je da se zaljubi u neku devojku. Na tapetu bivše elitara došao je pomirenje Miljane i Ivana. Pa šta bi rekao, verovatno je na još jedan način Miljana pokazala da ume da bude podvodljiva i par lepih reči zaboravi sve one stvari koje je Ivan Marinković uradio njoj i njenom detetu, da zaboravi na sve ono što je želeo. Želeo je smrt, zatvor, da završi u ludnici. Izgleda da Miljana nije i dalje naučila da neki ljudi mogu da je kupe, sa dve, tri reči pogazi sve te ljude koji su uz nju bili prethodnih godina, zbog ljudi koji uspeju da je preokrenu, istakao Anđelo Ranković za Pink RS.